i svaki slučaj, pa ne može naš on. Znam, Boraz, ali vidi, ja sam s tobom dobro. Ja nijedno nisam uspio da kažem ni jednu tvoju situaciju. Da, znam, znam. Nisi za nikoga. Za nikoga. Kamo li za nekog koga gledam drugačije. Opet negdje, to nije, kako bi ti rekao, nije opravdanje da oni ne kažu. Ali ne možeš, ne mogu ti biti kriv za sve. Ne mogu biti kriv što sam živ. Znaš ono, ne mogu biti, treba biti realan. I puno stvari je, što se tiče tebe isto, dosta si i ti isto ovdje, znaš ono, dosta si napravio sranja i nepravde kad je ona u pitanju i gluposti i nema šta nisi radio, ali dosta stvari si ti isto, za dosta stvari platio kojih su malo, razumiješ, što se i tiče tebe nepravedne. Ne, mislim, samo s njene strane, nego ovako generalno od ljudi. Pa jebi ga, dolazi sljedeća sezona, pa da onda idemo sve iz početka. Ništa se ne računa. Ma da. Da. Što si mi nano? Pa si rekao šuvice. Hoću. Znaš, kad sam ja krenuo u WC, pa sam krenuo... Čekaj, imam tu nešto, sam ja ponudio. Pa sam krenuo u WC i... Ja vidim ja na ulazu tamo. A? Zato se ti negdje na usput. Zapostavio. Da me ubiješ sad. Kažem ti, među svih osam. Šta se to dešavalo danas na sastanku? Bog s nama, čuo sam neke rasprave, nešto, čak do tamo sam čula rasprave. Lupetaju, koji uvijek. Pa šta je, ovo te za polirant. Kaj, do dva je krenuo sastanku, kaj je završio? U šest. Ja sam rekao, meni je ovdje, ja sam na to lud. Meni je ovdje da kaže neko u realitu da sam folirant, kao na ulici da mi kaže da sam cinkaroš. Ko ti je rekao da sam? Miljana me navela da sam folirant. Koja Miljana? Miljana Kulić. Ja poludio. Pa ludi, onda mi se žena počela kao, da mi žena objasni zašto sam folirant. Gotovo upalile me ovdje, ja se, evo još se, do sad se nisam ugasio. Znaš, kad se ja upalim da ne mogu sebi doći. Ja sam još došao kasnije, kažem, svađa se sat i po vremenu. Ko je tebe navio da je folirant? Pa Boga mi, nisam čuo mnogo. Ne znam nikog da te navio. Sve mane. I onda sam ja se upalio na nju. Ja sam pre toga ja rekao, ono, naš, matora i ovo, ono, i ja kažem, što ti sad kažeš da sam ja folirant? Ja sam rekao, a ne, i kao Miljana ucijenjuje. Ne, ja sam rekao, a ako budem od naroda izglasan ko folirant, ja skidam bolicu i idem kući. Majke mi moje. Ili, ako ne mogu ići kući, naravno, ako mi ne dozvoljava mi se po ugovore i to, vrati se nazad, e, sad ću da budem folirant. Sad ću da budem folirant, pa da vidite, narode, šta je foliranje. Što je foliranje i što je foliranje. Za sve me možeš, ja to sve glat prihvatim. A za nešto što stvarno nisam krv, sam propišao u životu što nisam bio folirant. Krv. Nego sam se ja, pošto kaže on, ja kao... A ti si mene navio, izvinjam, da bih ja tebi trebala sad svašta da tebe ne sam navio. Da, navio sam te. Možda meni da navio. Folirala sam te, brate. Nemoj, idi, prosto se. Nego sam se ja, onda i kažem njoj, a čekaj, što ti? Vi čula si da nisam rekao za tebe folirant? A misliš to? Ne, naravno, jer si uradila sto... I ti ona kako ja, pa ja to, znaš, šta moraš, jebote, što misli... Ja pitam, koji bi mi budžet dala? Mali. Sramota. Ja i kažem, ja mi stvarno bi dala mali, dala bi stvarno mali. Iskreno sramota. Ja bi je dao srednji budžet, što radi... Bilo bi me sramota da dam... Ne, sramota bi mi bilo veliki, sramota bi mi bilo mali. Ne, nego veliki. Ne, srednji bi bilo, to si upravo, da. Ne, bi veliki bio najveći. Mali je, onda ti pokazuješ da si ti mali, veliki već malo kenjaš. Da, da. Veliki je samo zbog onoga što ste prošli u životu, a ni zbog čega drugog. Da, ali naš je odnos sada za minus mali. Tako, da. Ako daš mali budžet,
onda si sitna duša. Da, ako daš veliki budžet, kao da ništa se nije desilo. Nije istina. Ali dobro, ja tako isto, nema veze, nije ni bitno. Poenta je, ja kažem šta bi mi dala, normalno mali. I onda krenem u raspravu s njom. Da sam odatle završio do tamo, gde sam... Da, gde je shvatila sada. Sad je tek shvatila prvi put da ako bi ja nekog ovdje udario, da bi otišao u zatvor. I sad je tek shvatila, to sam je 160.000 puta rekao, nemoj da me provociraš, ne do Bog da se nešto desi. E, sad je tek shvatila i onda je rekao Miljan, Monako, i onda je Filip došao... Čuo sam i Miljana. Da, i onda je Miljan, ovaj, Filip rekao... Ja sam rekao, kad ti pogledao onako u mene u nevjerici. Brate, da. Šta da kažem, brate? Da, ona stvarno malo znaš, bilo za iznevjerovat. Ma, ja ti kažem, eto, vidiš, i onda je kažem... Pričali smo o detetu, ja kažem, spominješ mi dete, ja sad objasnio šta je. I onda sam i objasnio zašto bi ja otišao u zatvor. I onda kad je shvatila sela je tamo ovako kao, razumeš, ono, guska, ona, ja kažem, je ti sad jasno? Ona je svo vreme, ja ne znam. A šta je mislila? Ne, ona je mislila da, ne znam, zatvor, ako ja ovdje ne znam šta, ne kapiram uopšte. Kaže, ne, ti ćeš samo biti izbačen. Ne, ali činjenice su, ja ću njoj reći kao budem razgovarao s njom. Dve činjenice. Dve činjenice koje ona mora prihvatiti i koje su zaista takve. Prva je unela imena koja je unela i o kojima je pričala i prva je počela da iznosi prljaveš. Da. Drugi par rukava je da li za to bilo potrebe, da li ima prava, nema prava, da li je to ovako onako. To su činjenice. To su stvarno činjenice. To je činjenično stanje. A i to ću ja reći isto kao budem. Tako. Tako da ne, to i osporava Ivanu i njima kad se svađa, a upravo zato što osporava takve stvari daje njima argumente da ju voze. Ona je žena samo trebala jedan razgovor da obavi s tobom, ulovi se jedna osoba, Zorica. Ja kažem za Zoricu, sam danas htio reći ovdje kad sam pričao da smatram da je Zorica jedini iskren drug ovdje, a da su drugi svi foliranti oko nje. Daju se iskreno druži sa njom, a da drugi svi iz nekog višeg interesa. Razumiš? Iskreno ja to mislim isto i mislim da to već je otišao u... Ovo je neko naravno zapovedanje. I ovaj... I da je žena se povukla i imala svoje, jebi ga. Ali to je to što ja mislim da ona i dalje osjeti ljubav prema tebi pa radi greška neka. Jer kad nekog boli kurac za nekog, taj ne greši. Dejan je greške radio sve dok ga nije kurac počeo bolit. Kad ga je počeo kurac bolit, nije imao više jedne greške. Jedne greške? Ti sve dok voliš griješiš. Pričaš gluposti, iznosiš, svađaš se, provociraš. Da. Sve dok čovjek voli, dok ima empatiju i emociju, i emocija je i gnjev, bijes, mržnja, i to je emocija, i to nije ravnodušnost. E, sve dok osjetiš to griješiš, evi ga. Kad te boli, briga, onda tebra, ne možeš sebe ugroziti nikako. Onda skačeš oko stola i umireš od smeha, a ja te jurim, a ti... Ili napraviš neku scenu, ali ka tebi odgovara, i u tvoje, a njoj... Zato ti kažem, ona, za razliku od mnogih drugih je za taj tih djel, ljudi kojima se to izdešavalo i dalje voli. Može ona reći šta god hoću, to je moje mišljenje, jebi ga, ja smatram da voli. Da, i dalje. To je samo tvoje mišljenje, to su njeni postupci, buraz. Jel ja ti kažem, da, tu samo napraviš komparaciju. Kad nisi bio s Anđelom i kad si s Anđelom, kakva je relacija tvoja i njena. I to ti je to. Tu podvlačiš crtu. Jebi ga, jer ja sam njih to bio rekao onda za stolom. Čekaj malo, pa kad je prekino s Anđelom, nisu bili otkuca i srca u izolaciji, ne znam šta, ležanje i ovo i ono. I drugačija priča za stolom. Naravno. Tako da... I onog trenutka kad ga je pitala, a tada je sve počelo. Počeo da sam zavoleo. Kad ga je pitao da li si zaljubljen u Anđelu, on je rekao nisam zaljubljen, zavolio sam. Ja sam 100% sve... I to opet... To nije nužno loše i to govori o veličini čovjeku, šta god da se našlo, to je, znači da je bila stvarno istinska ljubav, našla.